Vidim da malo pre tvoj nekadašnji klubski drug nije teo se pozdravi s tobom, ali to je njegov problem. Ja ti čestitam za prvi gol, otvorio si utakmicu, konačno smo poveli i na kraju, priđi malo bliže, i na kraju osvojili veoma važne bodove. Ja se nadam da će u buduće biti drugačiji. Ponekada nas i nije htelo. Da, ovo su vrlo važni bodovi koji nama dosta znače u nastavku. Nadam se da će se nastaviti tako. Imali smo još prilika da osvojimo, da postignemo u kontri neke golove, broj 11 tamo sa leve strane, ali dobro, važno da smo uspeli. Da. Šta kažu tvoji bivši klubske drugovi, jesu ljuti ili? Ne. Ali su zapili? Pa da. Komšije nisu štedili? Dobro, ja ti čestitam. Hvala. Svaka čast, odlično je bilo.